Izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u eurointegracijama događa se jednom godišnje i što se nas tiče isti je kao pesma Eurovizije. Tu smo, učestvujemo, ali kakva nam je pesma, niko realno ne bi primetio i da nas nema. Evropska komisija obično ocenjuje Srbiju opisnom ocenom koja glasi, pa ono, vidi, nije tragično, ali ajde da se vidimo mi i sledeće godine. Ovoga puta, međutim, malo je i gore. Komesar Hahn odmah je krenuo sa onim na čemu treba da se radi. Serbia. Mora da se radi na reformi ključnih oblasti, mora da se radi na vladavini prava. To je važno za dalji napredak ka Evropskoj uniji i otvaranje poglavlja 23 i 24. Izvestilac za Srbiju, David McAllister, je bio još konkretniji. Srbija je napravila rezultate po pitanju makroekonomske stabilnosti i to je važno za ljude, ali nedostaju uverljive reforme po pitanju pravosuđa, borbe protiv korupcije, organizovanog kriminala, pitanja slobode izražavanja i medija. Pa šta više da se radi na vladavini prava, aman ljudi? Pa ovde svi imaju sva prava. Vlast, apsolutno pravo da radi šta hoće, svi ostali pravo da ćute. A ako im se ne sviđa, vrata preduzeća su ti pravo, pa izvoli pravo na biro. A što se tiče mladih, i oni imaju pravo. I to pravo na aerodrom, pa biraj. Nemačka, Švedska ili pravo kod tetke u Kanadu. Ne znam, meni se čini da ovaj izveštaj nije baš najpreciznije kalibriran. Šta kažete vi, premijerka? Bez osmeha je predsednica vlade dočekala izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije. Ja moram da kažem da nisam zabrinuta. S jedne strane me ovo zabavilo. I upravo ste mogli da vidite kako tačno izgleda neko ko nije zabrinut. I koga je ovo s jedne strane i... zabavilo. Je stvarno je zabavno. Naprimjer, da je Evropska komisija konstatovala da smo super. Sloboda medija, 10 poan, dijalog u parlamentu, 11 poan, vladavina prava, 10 poan. Ovaj izveštaj bio bi najbolji dokaz da je Srbija na pravom putu. Evo, svi prepoznaju vredan rad, rekla komisija, brate. Pa, recimo ovako nešto. Premijerka Brnabić kaže da je najnoviji izveštaj Evropske komisije uravnotežen, da oslikava pravo stanje Srbije i da je veoma pozitivan za našu zemlju. Pre svega želim da kažem da je izveštaj dobar za Srbiju. On je pozitivan za Srbiju. Mislim da on u najvećem delu oslikava jednu sliku Srbije kakva ona zaista danas i jeste, sa svim svojim prednostima i svim svojim manama. Pa šta se to ljudi dogodilo? Za samo godinu dana, koliko se promenilo? Ne u Srbiji, o Evropskoj komisiji govori. Bukvalno komisija propo. I zato da malo mi ovde u Srbiji ocenimo tu Evropu. Žiri u Beogradu sabrao je glasove. Good evening, Europe. We are having great fun. And here are the results. European Commission, 0 poan. Nula bre. Bezobrazno, nevaspitano bre. And see you next year. Ja lično mislim da političkim ocenama nije mesto u izveštaju o napretku, jer percepcije i političke ocene vrlo često zamute čistoću činjenica. Čekaj, političke ocene? Pa da li je realno da je sve ovo vreme Evropska unija politička organizacija? I da Evropska komisija daje političke ocene? Gospode, Bože, šta sve neće smisliti samo da nam napakoste hashtag samo kažem? A činjenice su, kako kaže ministarka Joksimović, naravno čiste, čiste, kao Đurićev aplauz, kao Jutkina savest, kao doktorat Siniše Malog. Evo primer, konstatuje Evropska komisija nizak nivo dijaloga u Skupštini. Valjda zato što opozicija bojkotuje parlament. Zamućena ocena. I zato molim vas, premijerka, jednu čistu činjenicu. Najveći deo opozicije ne bojkotuje rad Skupštine. U Skupštini su. Srpska radikalna stranka, kao najveća opozicijona partija. LDP, Liga socijaldemokrata Vojvodine. Manjinske stranke ne bojkotuju parlament, jer vi, za vas one nisu opozicija. A Čeda u fazonu, je li ovo trik pitanje? Iako premijerka deluje kao da su sada njoj zbog politike malkice zamućene ocene, pa joj se čak i od Šešelja, Čede i Čanka pričinjava da su opozicija, čiste činjenice govore sledeće. Žiri je ponovo sabrao glasove. Mademoiselle Brnabić za umetnički dojam nastupa, nešto slabije, Dupuan, morate uverljivije, premijerka, da nas ubedite u to što morate da kažete. Ali za sam sadržaj pesmice, najviša ocena, Dupuan, odnosno na francuskom, 150 poena. Čista činjenica.
Premijerka ipak jeste bila u pravu kada je rekla da je opozicija u parlamentu. Predstavnica Srpske radikalne stranke, Vjerica Radeta, sve vreme je bila u sali tokom istorijskog govora predsednika Vučića. Mislim, bila je tu na neki način. Uvek i u svakom trenutku da imaju značajan upliv u američku spoljnu politiku i preko predstavničkog doma i preko senata, dakle preko oba doma kongresa i preko svih drugih izvršnih organa američke vlasti. Godine 2100 Albanaca će biti za 4.936.000 više, ukupno bit će i 9.600.400. Mi smo dali najsnažnije argumente albanskoj strani za sticanje nezavisnosti. Nećemo dozvoliti, imali smo dovoljno Oluja, Vesta, Novo Mesto, i mi smo jako nešto da se Ma tako je, bre! Gde su srpske Wi-Fi mreže? Tu su srpski radikali! Kada smo rekli da je gospođa Radeta sve vreme bila u sali, to nije potpuno tačno. Okej, izašla je žena jednom, ali samo da potraži šteker, da dopuni mobilni. Mislim, bio je na 100% baterije kada je predsjednik počeo govor, ali odužio ga, brat. I u pravu su svi koji kažu da bi predsjednik Vučić trebalo češće da se obraća parlamentu. Taman da imaš 2, 3, 4 sata, završiš neki posao, promeniš profilnu na fejsu, skineš nove stikere za Viber, pošalješ neki tweet, zakažeš kod frizera. Prosto uradiš nešto konkretno tog dana na poslu. A ne, neko Đurić samo...